Imam ja ovaj stakleni problem. Nije baš strašno. Kako se podvalio kao konji, brate? Napravio do ja kombinaciju. Ima grane. Napravio sam do ja kombinaciju s komšinicom koju vodi njen muž koji se zove ja sam od Real Gakovića. Kako se zove? Rekao sam mi brate da ti objasnim, moraš da mu da se vozi i isto doda na sati, brate, on je došli dovoljno da... Nećemo sad doći na sat. Rekla je... Ti si doktore kriv za sve moje patnje. Do jaja i vratit će. Tek ću da budem kriv. Ajde da pijem. Ovo već svetom se pa nemam ni gače, nemam ništa. Ovo pa dobio si sina, brate, pa šta sad je?